Mare, gde si ti sinoć na basketu, čoveč? 100 puta sam te zvao i nisi se javio. Ma pusti me, u bedaku sam. Opet nisam primljen na praksu za koju sam konkurisao. Ne znam, negde greši. Pa dobro, ne očajavaj. Sigurno si čuo za Raiffeisenov konkurs za praksu. Šta je to? Opet neka polugodišnja ili godišnja praksa? Ova je tromesečna. Sigurno neplaćena ili minimalac. Ma plaćeno, 3000 evra. Opet neki namešteni konkurs. Ne, ovaj put je zapravo sve do tebe. Studenti ECOF-a, Raiffeisen banka i ECOF Media Group vas pozivaju da se prijavite na konkurs. Smisli najoriginalniju ideju, samostalno ili u grupi od najviše troje. Predstavi svoj plan, a najbolja strategija dobija 3000 evra i praksu u Raiffeisen banci u periodu 3 meseca. Samo je do tebe. Za više informacija posetite www.ecofmedia.com.